Grupa za suzbijanje krijumčarenja i narkomanije Novosadske policijske uprave ima pune ruke posla, pa su hapšenja dilera i zaplena droge postali gotovo svakodnevica u našem gradu. Tu činjenicu potvrđuje i količina oduzetih narkotika. Imamo zaplenjeno ove godine za ovaj period, znači od prvih nepunih 9 meseci, negde oko 2 kilograma heroina, kokaina negde oko kilogram i po. Imamo mnogo više zaplenjenog amfetamina, znači skoro 9 kilograma amfetamina ove godine. I marihuana je znači oko 5,5 kilograma, samo suve imamo znači još 3 laboratorije gde je skoro 700 stabljika marihuane pronađeno, imamo oko 120 grama hašiša. Najzastupljenija droga među novosađenima je marihuana, koja se često gaji u kućnim laboratorijama, paštama i obodima Fruške Gore. Međutim, u poslednje vreme na tržištu narkotika sve više se traže sintetički opijati. Ono što je trend neki poslednje vreme, to je ta sintetičke droge, amfetamin, koja se pojavila u poslednje vreme mnogo više na tržištu nego u prethodnom periodu. Ovo sve ostalo je, znači, heroin, kokain, hašiš, to je sve na nekom istom nivou, da tako kažem. Jedino što je osetno se vidi da je amfetamin u porastu na tržištu. Podsjetimo, grupa za suzbijanje krijumčarenja i narkomanije prošle sedmice prilikom pretresa jedne kuće zaplenila je 800 grama heroina i uhapsila osumnjičenog za proizvodnju i prodaju narkotika. U januaru razbijanjem i hapšenjem međunarodne kriminalne grupe zaplenjeno je više od 8 kilograma amfetamina.